prvi napet. Da li može Arsenal do 3-0? I najljudnji stojima ovo navijača Arsenala nije moglo da se ostanja. Pravično bitan moment. Pravično bitan kod je lopta. Dugo traje. Dugo traje ministar. Da, nije lopta. Kako što je bilo lista? A ovo se nadozivuje taj kukali. Nekada je ta ono skroz da se nakrije kukne lopta. Ide protiv Jakija! 3-0!